pozdravljam sve naše gledaoce i slušaoce i u sali i ove koje ne možemo videti, ali znamo da su prisutni pokraj nas. Večeras ili danas, ja više sad ne znam kako da ovo označim, je završna sesija ciklusa Mediji, kultura i društvo. I naslov večerašnjeg našeg razgovora je medijska pismenost i nadzorni kapitalizam. Ovaj ciklus osmislili smo i evo sproveli želeći da čestitamo važnu i veliku godišnicu katedre za produkciju Fakulteta dramskih umetnosti. Dakle, 6 decenija nije malo i zaista veliki broj ljudi koji su danas u kulturi, u našoj kulturi, su oni koji su zapodenuli priču o oblikovanju i razvoju institucija u kulturi. Moram da kažem i to da mi je zaista izuzetna čast da sam imao prilike da sarađujem sa Fakultetom dramskih umetnosti, posebno sa Katedrom za produkciju, i to mi je zaista izuzetno milo. A takođe, naravno, večeras, odnosno sada sa nama, su ovde kao suorganizatori i Univerzitet umetnosti, a i naši prijatelji iz OEPS-a i naši uvek dobri domaćini u Kolarčevoj zadužbini. Tako da se i njima zahvaljujem na svemu onome što su učinili da ovi naši razgovori do sada proteknu kako valja. Želeo bih da samo pozdravim naše sagovornike. Zadovoljstvo je odista imati ovakve sagovornike kao što su sa nama danas. Reč je o Ani Martinoli, evo sa moje leve strane, redovnoj profesorki Fakulteta dramskih umetnosti, upravo na pomenutoj katedri, i teoretičarki medija i kulture. Sa nama su takođe i Dalibor Petrović, sociolog, profesor na Saobraćajnom fakultetu, na Fakultetu dramskih umetnosti, na Ekonomskom fakultetu i Filozofskom. Možemo da kažemo na univerzitetu kraće. Takođe je sa nama i Đorđe Krivokapić, docent Fakulteta organizacionih nauka, pravnik, jedan od retkih koji se bave upravo onim što je zakonodavstvo u oblasti digitalnog prava, u digitalnoj oblasti, dakle nešto što nam ukazuje na činjenicu da nam je ovde večeras ili danas veoma potreban za ovaj razgovor. Zahvaljujem i njemu što je sa nama i naravno tu je i Jovo Bakić koji nije fizički prisutan, ali je već se oglasio, imali smo prilike da ga čujemo, na Zoomu je i moći ćemo da i sa njim razgovaramo, učestvovaće u večerašnjem našem, odnosno današnjem našem razgovoru. Podsećam samo na jednu isto tako važnu činjenicu, a reč je o tome da smo razgovarali na prvoj tribini u okviru ovog ciklusa Mediji, kultura i društvo na temu mediji kao prolog ili epilog stvarnosti. Na toj tribini govorili su Nevena Mađarević, Dragoljub Draža Petrović i Aleksandar Timofejev, a moderatorka je bila profesorka Mirjana Nikolić, rektorka Univerziteta umetnosti. Druga tribina organizovana je nešto više od pre nedelju dana i reč je o temi kritičko mišljenje u savremenom medijskom okruženju, na kojoj su govorili Divna Vuksanović, Aleksandra Đurić-Bosnić i Konija Jeftić, a moderatorka je bila profesor Milena Dragićević-Šešić, takođe profesorka sa Fakulteta dramskih umetnosti i sa Katedre za produkciju. Ono što je naš današnji zadatak jeste da progovorimo o jednoj, rekao bih, odista vrlo provokativnoj temi koja je vrlo, vrlo prisutna i ovih dana i u našoj javnosti, a reč je o tome da se demistifikuje šta stoji zapravo iza toga šta je nadzorni kapitalizam.
U tom smislu, evo, mogli ste možda da pročitate da je i Akademija nauka se odlučila da krene u jednu vrstu takvog istraživanja i prikazivanja svojih istraživačkih rezultata široj javnosti. Mislim da je to dobro, zato što smo u situaciji da odista naučno i stručno dođemo do onoga što će ukinuti prostor za strah, za nerazumevanje i za pogrešno tumačenje. Jer smo uvek u situaciji kada je reč o medijima, kad ne možemo da ih sustignemo, odnosno njihov razvoj, mi se onda na njih naljutimo. U ovom kontekstu zaista smatram da je dobro i naš današnji zadatak jeste u to da ne podlegnemo jednoj vrsti pesimizma koja je prilično česta i ljudi se nekako okreću protiv, kažu ne valjaju mediji, nije dobro to ili nije dobro ovo, pa tako i ovde, kad je reč o bilo kakvoj novini, i ovde imamo već osjećaj da se za nadzorni kapitalizam govori isključivo kao nešto što je loše, preteće i što nas sputava, što govori o našoj budućnosti koja je u potpunosti neka vrsta kaveza i neslobode. To možda i jeste tako, ali je bitno da nauka kaže svoju reč, da nas uputi i da nas, da tako kažem, oslobodi onog viška straha. To je najbolje ukoliko razgovaramo sa onim ljudima koji su u takvu temu upućeni. Ali da bismo došli do onoga šta stoji iza nadzornog kapitalizma, odnosno ove oznake, sintagme, mislim da bi bilo dobro da nastavimo zapravo započetu temu, prošlu temu, kritičko mišljenje u savremenom medijskom okruženju i zapitamo se imaju li tradicionalni mediji dalje kritički potencijal i da li je njihova uloga i dalje u društvu takva da možemo od nje očekivati jednu vrstu kritičnosti, poželjne kritičnosti, odnosno kritike. I ako nemamo, zašto je taj potencijal nestao? Zašto mediji danas nisu više onako na onaj način? Zašto nemaju tu kritičku ulogu kakvu bismo mi želeli? Sigurno je da ima razloga i ja bih voleo da od vas čujem šta mislite koji bi to mogli biti razlozi. Evo, da pođemo ovako od Dalibora, ako se slažete. Dobar dan svima. Zadovoljstvo mi je da budem večeras ovde i zaista je retka prilika da možete da učestvujete na tribini, a da su sve oko vas vaši prijatelji, jel? Tako da je, to znači da ili smo ostarili, pa sada ste ovaj krug, mislim, mi ovi koji starimo, jel? Neki ipak i ne stare, pa se grupišemo, kako kaže Ana, ali zaista mi je zadovoljstvo i mislim da ćemo u jednoj, da kažem, konstruktivnoj atmosferi možda doći do nekih odgovora koji, ja ne znam da li ću moći da podelim ovaj optimizam koji je Zoran pokušao ovako da nam negde da kao početni elan, pošto situacija kada je reč o medijima i o njihovoj ulozi i o našem životu u medijskom okruženju, situacija nije sjajna. Odmah da odgovorim, ja mislim da ćemo jako teško povratiti nešto što bi mogla da bude kritička uloga, pogotovo tradicionalnih medija. Imamo sada neke trendove koji možda su malo drugačiji, o tome ću nešto reći na kraju, ali zapravo ono što mi treba da razumemo i na čemu sociolozi uvek insistiraju, a to je da moramo da uhvatimo kontekst vremena u kome živimo i da ne možemo da sudimo o današnjem vremenu merilima 20. veka ili prošlog vremena, u ovom slučaju 20. veka ili modernog industrijskog društva, a mi nekako imamo sliku medije upravo tada kada su mediji zaista bili jedna vrsta važnog korektiva i kreatora javne sfere. Danas su mediji izloženi različitim udarima kojih na neki način, kako bih rekao, podrivaju tu njihovu ulogu, ali
na jednom opštijem planu zapravo mi treba da se zapitamo šta i treba i šta znači kritička uloga medija. Jel, kritička uloga ne samo kad govorimo o medijima, već i kad govorimo o nauci, kritika je, cilj kritike je da dođemo do neke objektivne istine. Jel, kritika nam pomaže u tome, ali mi zapravo danas se možemo zapitati da li postoji objektivna istina i to je ono što neki pokušavaju da postave kao temu, govoreći da mi danas živimo u doba post-istine. Jel? To je koncept onako jedan zanimljiv i mnogi ga tumače intuitivno, ali samo u najkraćim crtama zapravo post-istina je ona vrsta istine koja se više ne bazira na činjenicama. Činjenice odlaze u drugi plan, a zapravo ono što je ključno i što je važno jeste utisak koji ljudi nose. Post-istina nije isto što i laž, i o tome ću nešto reći malo kasnije, i post-istinu ne možete ni obarati kao laž. Ako damo sada primer, ne znam, antivaksera, jel, tema koja je aktuelna, vi možete sa pozicije nezavisnih stručnih medija da se borite protiv te pojave davanjem objektivnih činjenica. Ali vi imate čitav jedan pokret ljudi koji ne veruju objektivnim činjenicama i ne veruju uopšte sudu javnosti, to jest sudu stručnosti, gradeći jedan okvir koji načelno nije netačan. Oni imaju jednu paradigmu, i to je post-istina, jel? Paradigmu jednog zlog sveta u kome pokvarene korporacije vladaju i zarad svojih sitno-sobstveničkih interesa plasiraju kako bolesti, tako i dezinformacije u cilju da bi pribavili sebi korist. I mi generalno i načelno možemo čak i da se složimo da elementi toga postoje, jel? Ali naravno izvedba toga i način na koji se onda zapravo akcije organizuju postaju sasvim pogrešne. Ali hoću reći u jednom takvom okruženju, čak da su i mediji onakvi kakvi smo ih imali u 20. veku, jel? Njihova moć da kritičkim stavom isprave ono što je neka vrsta skretanja sa nekog puta istine ili ispravog puta ili puta stručnosti, zapravo je podrivena. Ono što takođe, naravno, podriva medije, to su različiti, ako je u kontekst, imamo različite procese i strukturne faktore koji utiču na to da zapravo medijima istina nije ono što je prvo što će oko čega će one organizovati, da kažemo, svoj rad. Prvo, uticaj i udar tržišta. Mediji su na tržištu i oni su prinuđeni da tržištu nude sadržaje koje tržište traži, to jest koje publika traži, a to su obično sadržaje koji su bazirani na tabloidnom i banalizovanom pristupu stvarnosti. To je ono što nam je svima poznato. Jel? I tu ne možemo na neki način ni zameriti medijima ako zavisi isključivo od tržišta. Naravno, s druge strane, imamo političke uticaje, oni su nam svima jasni i tu ne treba previše trošiti reči, pogotovo ne u Srbiji kada govorimo o tome, ali imamo i kulturne uticaje. Mi sada živimo takođe u vremenu kada zapravo različite mainstream ideologije na zapadu pogotovo zapravo zatvaraju javni diskurs za određene teme. Tu pre svega mislim na priču o političkoj korektnosti i cancel kulturi. Znači, vi zapravo više nemate ni pravo, ni mogućnost da otvorite teme na način da ih preispitujete. Znači, ni tu više kritika nije dozvoljena. Kritika po pitanju uloge roda, rase, nacije i nekih drugih pitanja koji izazivaju, kako bih rekao, reakciju establishmenta koji onda uz pomoć, ajde sad da kažem masama, da mi to ne volimo tako da kažemo kao sociolozi, ali uz pomoć masa koji imaju tehnologije, zapravo guše svaki vid različitosti od onoga što je jedna vrsta mainstreama. Aktuelan primer, ajde da konkretizujemo sa J.K. Rowling sada, koja je spisateljka, autorka Harry Pottera, koja nije pozvana na 20 godina, na obeležavanje 20 godina od prvog filma o Harry Potteru. Znači, to je kao da pravite rođendansku žurku, a ne zovete nekog ko je slavljenik. Jel, a zašto? Pa zato što je
dala jedan tweet pre, recimo, 2 ili 3 godine kada kreće čitava kampanja protiv nje, kada je onako malo ironično reagovala na jedan naslov u jednom tekstu gde je pisalo problemi sa nabavkom nekih materijala u Africi za ljude koji menstruiraju ili imaju menstruaciju, za ljude koji imaju menstruaciju. Nešto ona rekla, pa ljudi, pa kako ljudi, zar nismo imali mi neku reč, pa se onda našalila na konto reči woman, pa je onda ona kao woman, ne može ni ona da se seti. To je takav izazvao revolt javnosti koja je se onda, da kažem, usmerila na nju, da je to na kraju dovelo i do jedne vrste organizovanja intelektualaca u Americi koji su napisali jedno pismo gde zapravo kažu i pokušavaju da pokažu da se dešava jedan trend koji je poguban, zapravo trend suzbijanja kritičkog mišljenja koje se kao tako može ispoljiti u medijima. Prema tome, sa različitih strana mi imamo trendove koji onemogućavaju ili podrivaju medije da igraju tu ulogu, a kad govorimo o državama poput naše, mi onda možemo reći da mi ne živimo u postistini, mi živimo zapravo u laži, a to je onda još jedan element koji nadilazi nešto što je postistina, a postistina ima neki koncept, dok je osnovna ideja laži, pogotovo u politici, isključiva borba, gola borba za golu vlast. Tako da su trendovi loši i ukoliko se ne dese nekakve dramatične promene opšteg političkog sistema ili neka druga vrsta sloma, mi ćemo imati ubrzavanje ovih trendova koji će biti sve nepovoljniji i koji... Već ih imamo. Tako je, imamo ih. I sada, ali kad kažem slom, evo imamo sada zanimljivu situaciju, time ću završiti za ovaj prvi deo, sa COVID-om recimo. U situaciji velike krize, kao što je kriza izazvana COVID-om, gde su vam informacije od ključnog značaja u smislu vašeg postavljanja u jednom haotičnom svetu, na kraju krajeva treba informacije da odete do prodavnice, da li radi ili do kada možete da budete u restoranu ili negde, pokazuje se jedna vrsta trenda povratka poverenja u tradicionalne medije. I sada možemo pričati zašto je to tako. Verovatno ne zato što su, zbog toga što su ljudi odjednom počeli da veruju tradicionalnim medijima, već zbog toga što u jednoj situaciji potpuno haosa i nesnalaženja, gde imate gomilu kontradiktornih informacija, oni uzimaju ono što je na neki način možda ne dovoljno dobro, ali najmanje diskutabilno u smislu neke vrste proverljivosti ili nekog autoriteta, često je to država ili neki stručni tim, kao što je krizni štab koji stoji iza toga što se kroz ove medije prenosi. Prema tome, tu vidimo da samo situacije koje bi dovele do velikih kriza, koje bi tražile ozbiljno prekomponovanje na političkoj, ekonomskoj i kulturnoj sceni, bi mogle na neki način da povuku za sobom jednu vrstu revitalizacije kritičke uloge tradicionalnih medija. U COVID-u se to dešava na loš način, zato što imamo jednu veliku krizu, i ja nisam siguran da ćemo mi uspeti na drugi način, to je kroz kreativnu, da kažem, promenu pravila da stvari poboljšamo. I sada je na nama da čekamo da vidimo kako će se procesi odvijati. Nisam stigao da kažem ništa, ali kažem da ne uzimam previše prostora u publici, koja je, kako bih rekao, prepuna nepoverenja prema svemu što dolazi iz zvaničnih i institucionalnih, a pogotovo medijskih, da kažem, izvora, što dodatno onemogućava kritičku ulogu medija i pogotovo zemlje poput naše, gde postoji jaka kontrola izvršne vlasti medija, to poverenje se graniči sa potpunim povlačenjem i jednom vrstom osjećaja, kako bih rekao, gađenja. Ljudi su zgađeni onim što u medijima... Da, tako je. A kao posljedica toga povlače se iz medijske sfere i to je ono što je loše. Tako da loši su trendovi, kažem, osim nekih velikih promena, slomova ili političkih promena, ali na globalnom, ne na lokalnom nivou, mi se ne možemo nadati da će trendovi se poboljšati, da kažem. Da, hvala Dalibore. Evo, ovo je odličan trenutak za Anu, pa bih zamolio Anu da nam kaže
Da li ona veruje zaista u takvu, bar blisku budućnost u kojoj možemo da vidimo tu vrstu transformacije? Ima mnogo onih koji ne veruju. Da li vi verujete, s obzirom da ste se bavili upravo tom vrstom transformacije medijske i učestvovali u ozbiljnim transformacijama tradicionalnih u nove medije, i mislim da je ovo odlično pitanje za vas. Hvala. Prvo, hvala na pozivu da učestvujem, i ja ću se truditi da ne budem ni dugačka i da pričam brzo, zato što me polako, zapravo... Polako, slobodno. Ne, jako me zanima zapravo da više vremena imaju i Dalibor, Đorđe i ova, zato što volim da slušam. Ali mi je svakako zadovoljstvo da nekako malo bar doprinesem ovom razgovoru večeras. Mislim, ono što meni prolazi kroz glavu od početka, od vašeg uvoda, pa preko ovoga što je Dalibor ispričao, jeste da u stvari mi koristimo taj pojam mediji, a čini mi se da se sam pojam dramatično menja u stvari. I mi sad vrlo često kažemo tradicionalni mediji, i sad to za, recimo, nas ovde verovatno znači jedno. Ali vi sad kad pitate studente šta su za njih mediji, za njih to mobilni telefon, ili je za njih to Facebook, ili je mreža, ili je neka druga platforma. I u tom smislu čini mi se da je mnogo važno da budemo vrlo precizni o čemu govorimo. Recimo, kad kažemo mediji, mi ne mislimo u prvom trenutku na Facebook i na Google, i oni to nisu. Dakle, oni su registrovani kao neke tehničko-tehnološke platforme. To će sad Đorđe znati bolje od mene da objasni pravno. Ali zapravo odnos, posebno mlade publike prema njima, je zapravo odnos prema medijima. I oni prilaze tim platformama kao platformama koje za njih služe kao neki čuvari prolaz. Dakle, to su platforme koje selektuju podatke i na osnovu algoritama, na osnovu našeg ponašanja, i sad da prosto da ne ulazim duboko u nešto što bi moglo biti potpuno posebna tema, neke posebne tribine, zapravo za nas služe kao neka vrsta medija i mi ih koristimo kao nekakve medije. E sad, ono što su, čini mi se, Facebook i Google dodatno uveli u priču o medijima jeste ovo što i Dalibor pomenuo, to je taj globalni nivo u stvari. Dakle, mi možemo da se na nacionalnim nivoima bavimo raznim strategijama razvoja sistema javnog informisanja, medija i tako dalje, ali mi u suštini u nekom trenutku moramo da počnemo da razmišljamo i na koji način ta cirkulacija informacija na tim platformama utiče na sve ono što se dešava na našem tržištu. I sad mi imamo, recimo, uvid u to kako su informacije koje su cirkulisale po Facebooku, pa se onda prelivali na druge platforme, uticale, neki kažu i ključno, na, recimo, izbore u Americi, na Brexit i tako dalje. Znači, to sad... Arapsko proleće. Recimo, da, Arapsko proleće, koja je nekakva prva smartphone revolucija bila i tako dalje. Tako da je u tom smislu jako važno da mi u stvari sad shvatimo da se uopšte regulisanje medija i promišljanje medija nekako moramo baviti na nekom nivou koji izlazi iz tog nekog uskog okvira koji ima veze sa nacionalnim granicama. On mora da postoji, ali mi se čini da mora da postoji i nekakav odnos prema tome koji je mnogo širi. E sad, vaše pitanje na početku je bilo u stvari gde si izgubio kritički potencijal medija i zašto je nestao. I meni se čini da u stvari je tu odgovor, nažalost, jednostavan. A to je taj što su prosto mediji postali preduzeća koja... Tržište. Da, dakle, one se sad ne bave, njima javni interes, mi smo recimo sad prvi put u našem zakonu o javnom informisanju, ja mislim, prvi put se definiše javni interes. Naravno, vrlo uopšteno i tako dalje, ali kao uvijek uvodi se... Neobavezujuće. Jeste, posebno što je važno, neobavezujuće, da. Ali, dakle, ne daje se nekakav jasan okvir šta bi to moglo da bude. I sad prosto ti mediji zapravo razmišljaju tako da se prema vestima i informacijama i našoj pažnji odnose kao prema jednoj vrsti robe. I zato govorimo sa, ne znam, o ekonomiji pažnje, na koji način se tom pažnjom trguje. Prosto to je sad jedna cijela disciplina pristupa medijima. I čini mi se da kad govorimo o nadzornom kapitalizmu, mi u stvari ne možemo da se ne dotaknemo i te teme koja je vezana za ekonomiju pažnje i koja je vezana za algoritmi, koja je vezana za dizajn zapravo svih tih platformi o kojima možda možemo da razmišljamo kao nekakvim providerima informacija, ja neću kažem medijima, ali dakle nekome ko nam daje neke informacije. Jer mi se čini da je ta trka za pažnjom publike dovela do toga da mi u stvari danas, osim što trgujemo podacima, što je opet sad neka tema vezana baš za nadzorni kapitalizam, zapravo se trguje pažnjom na načine koji ugrožavaju dobrobit publike. I sad ceo taj etički dizajn o kome se dosta govori proteklih godina i o kome zapravo najviše govore oni koji su, recimo, dizajnirali neke od servisa i proizvoda koje danas koristimo, oni koji su nekad trudili da te servise i platforme učine što
adiktivnijim za publiku. Danas dosta govore o tome kako je strašno važno da počnemo da se bavimo onim što je dobro za publiku. Dakle, kako da je zaštitimo, kako da joj damo mogućnost veće kontrole, kako da joj ne otimamo pažnju u raznim prevarama kao što su recimo beskonačni scroll, manipulacija bojama koje recimo u sadržajima kojima pristupamo. Recimo, vi kad motate Facebook i Twitter, vi nemate kao ranije opciju stigli ste do kraja, nego taj scroll traje beskonačno, što vama negde dodatno vas podstiče da vi ostanete na toj platformi. Nema nekog zaokruženog procesa. Dakle, to je, čini mi se, takođe jedan, i to je način na koji platforme zapravo svoju publiku varaju, po znacima navoda, odnosno, pa čak i ne po znacima navoda. Da, dakle, nekako otimaju tu pažnju da bi je kasnije prodale. Dakle, sve vreme, čini mi se, da govorimo o nekom procesu u kome se trguje nečim, ne trguje se javnim interesom, čini se da javni interes uopšte više nije u fokusu. Nije predmet trgovine. Nije predmet trgovine, da. I sad negde je prosto nekakva konačnica tih procesa za nekog ekonomska dobit, recimo Facebook, Google, reklame, dakle sad koliko oni uzimaju novca od uopšte dostupnog novca za oglašavanje na tržištu, a za nekoga je ta konačnica i nekakav cilj kakvom se teži politički uticaj. Pa sad i u tom smislu, naravno, da nacionalni globalni nivo nose neke različite efekte. Ali ono što mi se čini da možda bih voljela da u ovom uvodu pomenem, jeste da se sve više govori o odgovornosti tih platformi i da meni se čini da je to jako važno. Evo, prosto bih skrenula pažnju, u oktobru se pojavila se cijela studija, procurili su Facebook files i o tome dosta je pisao recimo Wall Street Journal, baš detaljno, baš je analizirao jedan po jedan taj zaključak do kojeg je došao. Ispostavilo su u suštini da Facebook vrlo dobro zna koji su efekti svega onoga što radi, vrlo dobro zna kakvi su efekti psihološki po publiku, ne samo vezani za društvene procese, kvalitet informisanja, širenje dezinformacije, nego između ostalog i na psihologiju, dakle na nekakvu psihološku dobrobit publike, da ne preduzima onoliko koliko bi mogao i zapravo to sad postaju neke teme o kojima se razgovara i čini mi se da to jeste jako važno iz perspektive to onoga od čega ste vi krenuli i time ću zaokružiti. Vi ste pitali, odnosno negde ste konstatovali da kad nam se ne dopadaju mediji, mi se onda naljutimo, a meni se čini da smo se još više uplašili, kao što ste rekli. Dakle, osim što smo ljuti, mislim da smo zapravo uplašeni, jer ne znamo. Počinjemo da budemo svesni da se tu dešavaju neki procesi koje mi ne možemo da kontrolišemo, shvatamo da postoje posledice tih procesa koje nisu uvek za nas dobre i čini mi se da nam je sad potrebno da se nekako osnažimo, da vidimo kako te procese možemo da kontrolišemo. Jer tehnologija u suštini, pa i ti algoritmi, sve to počinje od čoveka. Dakle, oni uče na osnovu informacija koje im mi dajemo. Nekako i tehnologija se razvija u onom pravcu u kome čovek nekako da, bar ja nekako volim da mislim da je to još uvek tako. Da smo još uvek gospodari. Da smo još uvek, ali izašli smo iz antropološkog okvira. Da, eto, to bi možda bilo od mene za početak, nadam se. Da. Hvala vam. Da se vratim na početak vašeg izlaganja, kad ste spomenuli naše nerazumevanje zato što govorimo jezikom koji je neprecizan i govorit ćemo i dalje. Ne samo mi večeras, nego zaista, evo, kad čitate brojne publikacije iz ove oblasti, vi ćete se susresti sa mnogo terminoloških nedoumica, jer mnoge stvari nisu definisane, nisu označene valjano. Pa i sami znate da veliki broj prisustva engleskih reči kojima se mi poštapamo. Tako je. I na kraju i ovo što činimo večeras, to je neka vrsta proteze. Apsolutno. Jer mi se služimo onim što nam je najbliže, služimo se terminologijom prethodnog vremena, a želimo da označimo ono što je došlo, ali ne umemo, ne možemo, nemamo kapacitet. Da, težak je proces i čini mi se ovo prosto da se nadovežem, to je kraj, da u stvari mi smo navikli da možda o medijima razmišljamo u to nekom starom analognom dobu na osnovu možda nekih izraženih sredstava ili pre svega na osnovu tehnologije i uređaja preko kojih je do nas stizao neki program. Čini mi se da se sad sve više promišlja o medijima iz perspektive nekih funkcija koje oni iskustvuju. Koje obezbeđuju, da, korisniku. Pa onda govorimo personalni, interaktivni i tako dalje, mediji. Tako da, da, terminologija se definitivno menja. I sada onda dolazimo i do zavisnosti, jer recimo mladi ljudi, mi smo zapravo govorili o ono što označavamo tradicionalnim medijima, to su ono televizija, štampa, radio i tako dalje. To je nešto što je u našem, da tako kažem, gabaritu. I to podrazumevamo kao medije. A u stvari isključujemo sve ovo ostalo. I sad pazite, odlično je što ste spomenuli mlađe ljude, oni uopšte to tako ne vide, oni bi se začudili, sad ne razumiju šta pričam, o čemu govorim.
Jer mladi su zapravo zavisni od novih medija, od društvenih mreža, od interneta, a ove uopšte nemaju u percepciji najčešće, najviše njih, jer ih ne doživljavaju kao nešto što dominira njihovim vremenom i njihovim određenjem. Tako da prema njima nemaju ni odgovornost, niti neku emociju. E sad, kad smo kod odgovornosti, nekako se nameće potreba da razgovaramo sa onim ko označava odgovornost i ko je institucionalizuje, to je Đorđe. Kao pravnik, kad govorimo o kritičkoj poziciji medija, nekako moramo da govorimo o odgovornosti medija spram publike, o učešću, o stvaranju publike, o manipulaciji publikom, o onome što je proizvodnja javnosti, jer ovde kad govorimo o tržištu, mi zapravo ukidamo prostor javnosti najčešće, jer tržište poništava. Profitni motivi nekako zaboravljaju šta znači javni interes, ili ga stavljaju na stranu, ili ga u potpunosti poništavaju. Međutim, pravo je ovde ono koje institucionalizuje otpor takvom jednom takvom odnosu prema medijskom prostoru i njegovoj, mogu slobodno da kažem, zloupotrebi. Hvala. Nekako već smo otvorili jako veliki broj tema. Pa to nam je večera zadatak. Vidim da nam ovde bi trebalo mnogo više vremena nego što imamo na raspolaganju. Ja bih nekako krenuo da razlažem ove neke stvari koje smo spomenuli. Prvo pričali smo, jel, osnovna teza trenutno koji je kritički potencijal tradicionalnih medija, ali ajmo se osvrnuti da imamo šta su zapravo iz ugla publike, šta su to mediji koji se konzumiraju. Neka poslednja istraživanja na tu temu kažu da, recimo, mi u Srbiji imamo, da kažemo, tri segmenta društva koje su otprilike slične veličine. Imamo one koji su stariji, da kažemo, možda ruralni, možda van procesa rada i obrazovanja, uglavnom vezane za hardcore tradicionalne medije u našem smislu, znači pre svega televiziju. Imamo drugu grupu koja je negde srednjih godina, koja iako konzumira i stare tradicionalne medije i gleda ponekad televiziju i tako dalje, to ne radi bez nekog uređaja u ruci. Znači, uvek je u nekom miksu. I za njih su ključni izvor informisanja, vesti i tako dalje, pre svega informativni portali. Dakle, i dalje redakcije su u pitanju, nisu otišli od redakcije. Imamo treću grupu ljudi koji su najmlađi, da kažemo, i oni su, za njih je osnovni izvor informisanja, su društvene mreže, ali tu imamo i presek. Znači, imamo i mlade koji su više usmereni na ovim stranama, zato što mnogo više su zainteresovani za to odakle dolaze informacije. Društvene mreže im ne daju taj ugao. A imamo i, boga mi, čini mi se po istraživanjima, i ozbiljnu srednju generaciju koja je napustila redakcije i medije i ne veruje više nikom, već je na društvenim mrežama i tamo se informiše. I onda, zapravo, to su kanali, odatle dobijamo informacije, ali ko je kreator informacije je ono što je zapravo za nas ključno pitanje. I opet onda imamo ove medijske redakcije gde imamo različite vrste urednika koje usmeravaju procese kreiranja znanja. Imamo medijske redakcije koje nisu ni redakcije, koje jesu formalno mediji, jesu registrovani kao mediji i izgledaju kao mediji. Po svim ostalim karakteristikama spolja su mediji, ali unutra niti ima zapravo redakcije, niti postoji neki ozbiljan urednik, niti, da kažemo, neka profesionalna i etička pravila uopšte važe u tom okruženju, ali oni su obučeni i izgledaju isto kao mediji. U svim okruženjima u kojima se pojavljaju, teško je razlikovati ove dve grupe. E onda imamo treću grupu koji su pojedinci najrazličitih grupa, koje opet oblače odela i ni ne žele možda da budu mediji, niti se tako zovu. Zovu se influenceri, youtuberi, zovu se blogeri ili twitteraši, nije ni bitno. Ali oni zapravo zauzimaju dobar deo prostora u tom online prostoru i oni imaju neke potpuno svoje interese i drugačije poslovne modele zašto to rade. I na kraju četvrta stvar je
Četvrta grupa, ja bih rekao, postoji čitav niz profesionalnih organizacija koji nisu mediji, ne pretenduju da budu mediji, ali zapravo rade taj posao. I njih ne smemo zaboraviti. Tu mislim od akademije do civilnog društva, širok spektar aktera koji zapravo rade po profesionalnim i etičkim standardima, mislim, da li naučnim, da li istraživačkim, da li... I u skladu sa javnim interesom. I u skladu bi sa trebalo interesom. Da bude. I on, mislim da tu imamo veliku količinu, ne pričam ovde o Srbiji, pričam generalno, veliku količinu sadržaja oni izbacuju. E sad, kao pojedinac, dok dođem do odgovornosti, ja još malo da iskoristim priliku da ovo razložim. Ja kao pojedinac imam veliku dilemu danas kada razmatram bilo koji društveni događaj, zato što za razumevanje nije dovoljno gledati 5 portala, upaliti televiziju, pratiti nekoliko kanala na Twitteru i Facebook, Instagram, ne možete na osnovu svojih osnovnih kapaciteta da dobijete potpunu informaciju, već vi zapravo morate da izađete iz brojnih balona kojima ste okruženi u tom smislu. I meni zapravo za to je potrebno sada da ja oblačim opet neka druga odela. I sad, nije bitno moje političko uverenje u ovom trenutku, da li sam desničar ili levičar, ali ja sad postajem član brojnih grupa kojima ne pripadam. Jer ne mogu da čujem njihov glas, osim ako nisam unutra. Prostori kroz koje se ja krećem su zaštićeni od njihovog glasa. I sad je to malo onako za mene lično, da bi uopšte saznao kako razmišljaju, ja moram tamo da kliknem neki like, moram da budem deo te grupe, moram da joinujem, a time šaljem druge signale na druga mesta. Sad već pričamo malo o arhitekturi i dizajnu, prelazimo u ovu sledeću temu o kojoj ćemo pričati, ali to mene trenutno onako... gledam kako da, opet nije fair da imam svuda, mi smo neke polujavne ličnosti ovde, da imam sad sve lažne naloge, pa da pratim to sa lažnim nalozima, ali da baš budem u nekoj, nije bitno sad, grupi koja ne voli životinje, na primer, da bi saznao što oni radi, ali da to vide moji studenti, opet ni to nije okej. Zato što ne slažem sa tim vrednostima, to se čita. Ta generacija koje su naši studenti, oni to čitaju potpuno drugačije. Ako vide da sam negde joinovo, a odmah će videti, njima će to izaći da sam ja joinovo. Da. I tako da. Tako da, to je ta jurnjava za pluralizmom da bi uopšte mogli da dođemo do kritičkog razmatranja sadržaja, zapravo nas uvodi u potpuno nove rizike. Barem ih ja tako čitam. E, sad da se vratimo malo na ova pitanja. Najprve ono što je meni jako bitno, recimo, da kad pričam sa studentima i sa drugim u ovoj oblasti, je zapravo šta vi želite? Hoćete vi sadržaj koji vam je javni interes izdiktirao ili vaša lična interesovanja? To su dva izbora u savremenom svetu. I u principu, kroz tu igru jednu, ljudi više vole taj pristup koji je targetiran, jel? I onda zapravo, a prilikom tog izbora vi vršite izbor, hoćete da verujete nekom uredniku ili ćete da verujete nekom algoritmu kome ste dali velike količine svojih podataka da bi on zapravo pronašao ono što vas interesuje. I taj izbor prvi, kao javni interes ili lična interesovanja, pa naravno da hoću lična interesovanja, je zapravo zamka iz koje proizlaze mnogi od ovih posledica kojima sam pričao prethodno, zbog dizajna sistema. I stalno moramo to da ipak budemo, mi nemamo više kulturu, da kažemo, meni se čini, poverenja urednike. Mi urednike vezujemo za štampu, na primjer, najviše.
štampa ima najniži nivo poverenja u Srbiji i regionu poslednjih 10 godina. A dobro, i televizija i radio i dalje imaju, postoje neko poverenje u urednike. Evo, dajte mi ime jednog urednika na radiju. Ako bilo, evo, Ana. Milica Kuburović. Dobro, ali ti si stručnjak za radio. Ana, ne, ali... Tamara Vučenović. Tako, Tamara. Ali nam je prijateljica. Ali dobro, ali hoću da kažem, za radio nećemo znati ni jednog urednika, za televizije ćemo znati, mislim, RTS, N1 i to, ali ostalo nam je sve nekako vezano za štampu i mi generalno smo izgradili sistem totalnog nepoverenja urednike. A, mislim, i doći ćemo sad, tu bi možda polako zatvarao ovu temu, ali doći ćemo u kasnijoj raspravi do toga da zapravo limit veštačke inteligencije, algoritama i svega ostalog nalazi se na onom mestu gde kreativnost, inovativnost počinju i gde urednici kreću da rade svoj posao. Jer ono sve pre toga je neki pattern, je ustanovljavanje nekih pravila koja proizlaze iz nekih osnovnih, da kažemo, analitičkih alata. I na kraju, odgovornost. Najveći problem odgovornosti medija danas je što iz mog ličnog ugla je kao mi možemo da uspostavimo odgovornost medija u odnosu na kršenje ličnog interesa. Kršenje ličnog interesa ima dobru pravnu podlogu i na kraju ćete vi dobiti neku novčanu naknadu, da li ona za tu nematerijalnu štetu je adekvatna ili nije, to je sad jedno pitanje koje je za sudsku praksu i tako dalje, za neke možda polisi rasprave, ali taj sistem postoji. Ono što ne postoji, ne postoji ozbiljna sankcija za kršenje javnog interesa. A to je ono što zapravo nastaje, da kažemo, industrijom lažnih vesti, industrijom dezinformacije, tako da vi ne napadate pojedinca. Vi napadate javni interes, vi napadate mogućnost celokupne javnosti da se objektivno informiše o okolnostima koje su od značaja. I mi sad više ne znamo ko je držao čekić, na primjer, u ovom, što je sad ovo efemerno, za ovo nedelju. Pa radnici uglavnom drže čekića, a seljaci crp. Tako je, i sad razni su izašli sa čekićem i tako dalje. I to su neke teme, ali vi vrlo brzo ne znate više ko drži čekić, ko je napo čekićem i tako dalje, zavisi opet koji ugo gleda. Ali, bez obzira na to, i sad tu je bilo, koliko sam ja razumeo, u trenutnoj raspravi o izmenama zakonske regulative medijima, gde ne učestvujem, ali sam čuo da je bilo nekih pretenzija se lažne vesti, dezinformacije regulišu, kako kažem, uspostavljanje odgovornosti na toj strani za kršenje javnog interesa zbog širenja dezinformacije i lažnih vesti radi manipulacije je opet nešto što ja ne verujem da treba uspostaviti na taj način braniti publiku. Ja mislim da publika mora sama sebe da brani, da onaj link koji nam nedostaje u ovom prostoru je odgovornost medija prema publici, a ne prema državi. Mislim da država to treba da kroz različite mehanizme pospeši, da se taj link uspostavi, da ta odgovornost, da publika može direktno da utiče na sudbinu medija. Zašto to nemamo? To je sad možda priča i za nastavak diskusije. Ovo već sam otvorio i ja sad puno tema. Sad sam pola zaboravio. To je sreća. Sreća. Ali sad imamo nešto što je za Jovu nastavak ovoga i polako, budući da ulazimo sad u priču o nadzornom kapitalizmu, ja bih zamolio Jovu da nam kaže da li smatra da je internet najdemokratskiji medij ili najdemokratskiji prostor komunikacije. To postoji fama koja je non-stop prisutna, da je to apsolutno najdemokratskija mogućnost komunikacije. U teorijskom smislu to jeste najdemokratskija. Zašto? Ako ona podrazumeva prvo da svi imamo računare i da svi imamo internet i da nam je veza dobra. Vi ste videli da nekim od nas veza nije bila dobra već na početku. Prema tome, teorijski, što lični računari budu dostupni, što internet bude dostupni, što je veza bolja,
prostor demokratije se širi. To je na teorijskom planu. Ali pazite, meni je kao sociologu uvek bilo smešno kada politikolozi govore o demokratiji. Dakle, poslednja dva veka se govori o demokratiji, a demokratije nigde nema. Niti je bilo. Da li će biti, ne znamo. Osnovno je pitanje šta mi opisujemo kao demokratiju, šta mi razumevamo kao demokratiju, kako pojmimo demokratiju. I pogledajte, do međuratnog perioda, do posle Drugog svetskog rata, kapitalizam i demokratija su bili suprotstavljeni pojmovi. I oni to jesu. Zašto su suprotstavljeni? Zato što kapitalizam stvara oligarhijske strukture. Ne može demokratija nastati u kapitalizmu zato što kapitalizam nije kolevka, nego je kapitalizam zapravo jedno čistilište. Tu nema demokratije, ne može je ni biti. Problem je nastao onda kada je alternativa kapitalizmu postao jedan autoritarni socijalizam, koji je učinio dosta dobra putem autoritarne modernizacije, nasilnom nadoknadom izgubljenog vremena. Ali to je bio autoritarni sistem. I on je umesto demokratizacije nudio jednu autoritarnu modernizaciju. On se trkao sa kapitalizmom u pribavljanju materijalnih dobara i tu bitku je izgubio. A onda je ostalo ono, pošto ste vi autoritarni, mi mora da smo demokrate. Niste demokrati. Nikad niste ni bili. I u tom smislu nadzorni kapitalizam je po meni jedan pojam koji nije na mestu, zato što kapitalizam je gotovo kao pleonazam neki. Kapitalizam je po suštini svojoj nadzorni. Ne bi bio kapitalizam da ne nadzire. On je samo stekao novo tehnološko sredstvo da utiče na nadziranje. I u tom smislu ništa se nije izmenilo. Verujem da ćemo pričati u drugom delu još, pa ne bih... Ali samo ću te zamoliti sledeću stvar. Da, kad smo govorili, ja sam pomalo i ironično rekao da je internet najdemokratskiji. Zato što internet zahteva veliko prisustvo, dakle brojno prisustvo, vrlo dugo zadržavanje svakog od onih koji su učesnici u komunikaciji. Zašto? Ne zato da njima bude dobro, prevashodno, nego zato što ispod toga stoji ona želja da se prikupljaju podaci o čemu ćemo pričati kasnije. Zato sam hteo da uvedemo samo temu. Naravno. I da govorimo zapravo o jednoj vrsti demokratije sa dva lica. Eto, to je najmanje što možemo. Ja? Ali dakle, opet, nešto što ima demokratski potencijal, ne može taj potencijal da ostvari zbog toga što su interesi drugog sistema tu bitni. Tako je. Dakle, interesi za stvaranjem profita. Ali na nivou načela ništa se nije promenilo. Dakle, jedan New York Times ili Washington Post, oni su dnevnici najuticajniji pre interneta bili. I kako su oblikovali mnenje? Onako kako je u interesu krupnog kapitala, onako kako je u interesu političkih struja koje ti dnevnici podržavaju. Dakle, nije se tu mnogo, ili, ajde da pređemo na
primer Srbije, politika kao dnevnik. Nažalost, dovoljno sam mator da se sećam kraja 80-ih i 90-ih celih. To je skandalozno bilo. Ljudi su verovali na početku. Ili Radio Televizija Srbije, TV Dnevnik, verovalo se. Kad se vratim 9. marta 91. kući, meni roditelji kažu, gde si, šta si, da li ste razbijali? Šta sam, bre, čoveče, razbio? A? Dakle, ništa se tu nije suštinski izmenilo. Ključno je u šta, u koga ljudi imaju poverenje i koje interese taj u kojega oni imaju poverenje brani. A najčešće ljudi nemaju pojma čije interese neko sredstvo masovnog opštenja brani. Dakle, to znaju upućeni, oni koji to istražuju. Oni pišu neke knjige, a knjige danas niko ne čita. A ni ranije ih nije, Bog zna, mnogo čitao. Hvala ti, Jovo, ovo je veliki kompliment. I podsticaj. Dobro, ako se slažeš, onda bismo mogli sad odatle da pređemo i zapravo na internetu ljudi imaju osjećaj velike slobode da mogu da kažu i da napišu sve šta hoće, posebno preko društvenih mreža, te u tom smislu ne možemo ni govoriti o kritičkom, možemo govoriti o kritičkom potencijalu, ali ne i uređivanju tog potencijala. I to je ono što je, o čemu je Đorđe govorio, dakle, sada smo došli do te vrste slobode ili oslobođenosti kada nema više urednika, nema onoga ko uređuje sadržaj. I govorili smo zapravo, kada je reč o tradicionalnim medijima, u ugrožavanju slobode. A sada polako zapravo ulazimo u onaj atar u kome ćemo govoriti o nečemu što je gubitak slobode. Jer nadzorni kapitalizam, kako ga sada prepoznajemo i na osnovu onoga čime raspolažemo od informacija, je zapravo neka vrsta kaveza. E sad, zamolio bih Hanu da ona bude prva i da govori. Ajde da se podsjetimo malo na Netflixov jedan onako hit film Social Dilemma, ili kako bismo mogli to da prevedemo, mislim, kao društvena dilema. Dilema društva. Mislim da bi bilo interesantno da pođemo od tog filma koji je zaista napravio jednu malu revoluciju među intelektualcima, i to globalno gledajući, dajući im zapravo s jedne strane objašnjenje ili početno objašnjenje, a sa druge strane jednu vrstu onako ozbiljne pretnje. Jer su tu prvi put videli tako neke gromadne stvari koje su vezane za ono što je suština nadzornog kapitalizma. I meni je bilo interesantno kad sam odgledala taj film, bio mi je istovremeno i informativan i neke stvari, počela sam o njima da razmišljam, neke su mi bile poznate, ali mi je bilo interesantno kad sam došla na fakultet i sa studentima pričala, oni su prokomentarisali, bože, mi smo to sve već znali, kao, kakav je to film, kao, to je za vas sredovečno, otprilike, kao, mi to sve već znamo. Što je mene onako iznenadilo, jer ja stalno imam utisak kako mlada publika je vrlo nekritička i postavljena sprem tih sadržaja, onda me barem ta neka grupa mladih ljudi sa kojom imam tu privilegiju zaista da radim, demantuje. I onda se ispostavi da oni ipak negde su i svesni i promišljaju. I sad, što kaže Đorđe, imaju različite profile za različite aktivnosti u tom internet prostoru, u stvari tom nekom online okruženju i tako dalje. I sad, prosto čini mi se da je, ali ono što mislim da je taj dokumentarac stavio u fokus, jeste upravo ono što se čini mi se provlači kroz ono o čemu smo svi govorili večeras, a to je čiji interes je zapravo u fokusu
svih tih operacija koje se dešavaju online. Mi s jedne strane, čini mi se da smo sad već izašli iz onog perioda te romantizacije online prostora kao tog nekog super otvorenog, demokratskog, inkluzivnog i tako dalje. I sad smo ušli u jedan potpuno drugi, čini mi se, pravac razmišljanja, to je šta se sve nama opasno može desiti tamo. Dakle, šta će biti s našim podacima? Recimo, meni je bilo interesantno, čitala sam na portalu magazina Wired, kako svako od nas, meni je to bilo neverovatno, ali taj tekst zaista postoji, nađite ga. Kako svako od nas, kao s druge strane ekrana, ima svoju malu digitalnu voodoo lutkicu, koja u stvari na osnovu naših klikova dosadašnjih može čak da predvidi šta ćemo mi u budućnosti to sad odlučiti, kupiti, otvoriti, gde ćemo provesti vreme online itd. I sad, naravno, ta lutkica postaje, oni baš se tako i zovu, prosto, eto, tako možete da nađete taj tekst. I sad, što je mi više hranimo, to će ona više nekako o nama znati. Da, i sad... Jeste, i sad s jedne strane to je super zato što ti onda na neke stvari ne gubiš vreme nego dobijaš ono što je zaista za tebe relevantno i zašto si ti negde dao hint tamo nekome da tebe to zanima, ali s druge strane tebi to potpuno zatvara prostor ka brojnim drugim, to što je Đorđe pričao, ka brojnim drugim mišljenjima, stavovima, vrednostima, verovanjima koje mogu da ti budu važna, da te nateraju da preispitaš to u šta veruješ. I sad da prosto ne idem daleko od ove teme koju ste postavili kao nekakvu ključnu. Ono što mislim da je negde dosta, ono što recimo meni je bilo malo zabrinjavajuće, jeste da kad mi recimo pomislimo da Facebook i Instagram recimo imaju potpuno svoja pravila na osnovu kojih će da neki sadržaj ukinu u online prostoru. Znači, da sad ne govorimo o Twitteru i gašenju naloga Donalda Trumpa, što je potpuno jedna posebna sad priča vezana za slobodu, govor, ugrožavanje, bezbednost i tako dalje. Ali evo da pričamo o našim privatnim postovima koji slikaš umetničko delo koje je nekakav akt. Instagram može ti ga skine zato što je to neki ono obscene, nuditi i šta ja znam. Tako da, prosto to davanje u ruke privatnim kompanijama prostor za odlučivanje o tome šta je poželjno, šta nije, je već nešto što je opasno. Dakle, nekako ti daješ privatnoj kompaniji da odluče o nečemu što bi trebalo da bude pitanje koje je značajno za sve građane. I sad, prosto je ovo vaše pitanje da li internet demokratija ili, odnosno, online internet i tako dalje, baš spremajući se za ovaj razgovor, sinoć naletim između ostalog Evgeni Morozov, koji dosta promišlja, da, i govori puno i piše i sad super je zanimljiv. Recimo, on baš kaže, ako razmišljamo o tome da su Facebook i Google, recimo, i to ono što sam već pomenula, neki čuvari prolaze za ogroman deo publike, da li mi onda stvarno govorimo o demokratiji ili oligarhiji? Dakle, u stvari, o kojim sistemima mi tu zapravo pričamo? I sad ja nisam sklona bilo kakvoj cenzuri ili sad mislim da nije put, ali mi se čini da shvatanje i razumevanje mehanizama na kojima se zasnivaju svi ti alati i servisi je strašno važno. Dakle, da budemo svesni da, i to je ono o čemu se zapravo govori u filmu Social Dilemma, dakle, i tu recimo govore ljudi koji se danas jako bave tim pojmom etičkog dizajna, recimo Tristan Harris, koji je jako interesantan i koji ima sa taj neki centar za humane tehnologije, on kaže, mi moramo da razumemo da našu pažnju neko otima i dakle, da on u stvari tim otime i zapravo je upotrebljava da sad, ne znam, postigne ovaj ili onaj interes i to je, čini mi se da onog momenta kad toga postanemo svesni, onda možda nekako postajemo ravnopravni u toj igri, ali ne bih bila preterano ni tu optimistična, jer prosto svi ti mehanizmi su negde zasnovani na običnoj psihologiji, dakle, na nekom, obično kad počne se pričati o etičkom dizajnu, onda se ode na one eksperimente Skinnerove, mislim, i ti tu u stvari shvatiš da to je neki instinkt, dakle, da, dakle, nije to sad neka ne znam kakva komplikovana, to je prosto psihologija običnog čoveka, običnog korisnika. I ti nekako na nju imaš neki pritisak i prosto služiš se nekim mehanizmima koje, recimo, možemo da prepoznamo u sistemima koji su vezani za kockarnice,
ti onda shvatiš da zapravo nije baš lako običnom korisniku da se izbori sa svim tim i da tu mora da postoji nešto. E sad, s druge strane, korisnik mora bude spreman da uloži neki trud i napor, da ne samo da se izloži nekim stavovima i vrednostima koji mu nisu simpatični i nisu mu prijatni, nego da se možda izloži nekoj aktivnosti koja mu neće biti toliko prijatna. Recimo, čitala sam negde, to je isto interesantno, a vezano je prosto za taj, za to dizajniranje. Kada bismo svoje mobilne telefone prebacili u grayscale mod, dakle, potpuno izbacili boje i sve pretvorili u razne nijanse bele, crne, sive, mnogo manje bismo kliktali na ekran, jer nama je lepo kad otvorimo pa vidimo šareno je, pa sad svaka od tih boja, nije to slučajno. Kad bi bio crno-beli, prosto istraživanja pokazuju da je to tako. Dakle, e sad, da li ti hoćeš da ti bude crno-beli te dosadan, kao sad, kad već možeš da imaš lep šareni display, svi nešto tu kao, pa nameštamo kakav će da nam bude wallpaper, pa kako to sve. Mislim, to sad sve je nekako previše uvezano sa mnogo nekih naših aktivnosti. I, pa da, bukvalno, postoji bi kao neki display crno-beli koji je dosadan. I sad, dakle, moraš da budeš i ti spreman da uradiš neki napor koji ti možda neće biti prijatan. Svima nam je lepo, to scrollujemo, pa čekamo neki like, pa tu sad mali neki dopaminski inekcije nas malo pecnu, pa nam je divno, pa nas neko nešto validira, pa tako dalje. Tako da, da, social dilema, super je da se pogleda. Mislim da je to onako baš basic nivo da se razumeju osnovne stvari koje nam se trenutno dešavaju. A nadovezala bih se i tu bih završila, već previše pričam, na ovu priču koju je Đorđe pomenuo, Čekić, koja drža Čekić i tako dalje, ne znamo. Ne znamo ako gledamo ove mainstream medije, tradicionalne medije, kako god ih zovemo. Međutim, proteklih dana otkrivam čari Twitter Pesova, koji je potpuno neverovatan prostor, u kojome bilo koji korisnik Twittera, koji ne znam sad koliko mora da ima nekih pratilaca, otvori prostor u kome sad razni ljudi mogu da pričaju. I sinoć, recimo, nekakav space trajao 7-8 sati i tu su govorili ljudi koji su bili na protestu, pa ne znam, Sloba Georgijev, pa ne znam, razni neki iz lokalnih medija. Odjedan puta vi dobijete neki kao živi radio koji niko ne kontroliše, u kome naravno postoji ogroman problem prover informacija, da li je to sve tačno i tako dalje. Sad tu postoji neka selekcija onih koji taj Twitter space prave, ali između ostalog tamo ste mogli da saznate ko je Drža Čekić. Zato što je sad govorio advokat Terzić i tako dalje. I sad prosto hoću da kažem, u tim prostorima se sad otvaraju i neki cirkuliše neke informacije koje ne dolaze do nekih mainstream medija, ali dolaze do nekog jednog dela publike koja sad, eto, im pristup i želi da tu sad nešto sazna, a to se otvara naravno neke nove opasnosti. I tako vidim, Đorđe se ne kašljava. Pa ne, samo bi ovde ja dodao, mislim, to mi je bilo ovde baš, baš o Twitter space-ovi koji si spomenula, za one koji možda ne nisu na Twitteru, to su sad samo ovaj audio kanali gde može da se uključi veliki broj ljudi, gde postoji neki sistem komoderacije, kako se već ljudi dogovore, znači samo regulacija tog prostora. I tu sada se priča o temama koje su relevantne, ali recimo nedelja veče, dan posle protesta, vi imate neku ponudu, imate neki utisak nedelje, imate neki hit tweet, imate nešto. U principu, u ovim Twitter space-ovima je bilo relevantnijih informacija nego vamo. Da. I imamo zapravo tu brzinu sada koja je jako bitna kod ovih kriznih situacija gde zapravo tradicionalni mediji mogu samo sa analitičke strane da budu konkurentni, ne mogu iz ugla informisanja. Da vratim vama. Ne, ja sam završila, tako da super mi je ovo što je Đorđe dovezao. Da. Hvala vam. Možda bi sad trebalo da pređemo na onaj deo koji se odnosi, a podsjetit će nas na to Šošana Zubov, u stvari da objasnimo šta je to nadzorni kapitalizam, kako ga mi sada doživljavamo, zbog čega je on toliko opasan i zašto je pretnja. Da. Jer ga tako svi kritičari, recimo svi oni recenzenti, svi oni koji su govorili o važnosti ovog dela Šošana Zubov, doba nadzornog kapitalizma, svi su imali jedan odnos prema tom tekstu kao revolucionarnom, zbog toga što ona otkriva veliku pretnju svetu. Da. Zapravo, taj tekst, ta studija koja predstavlja jednu vrstu naučnog bestsellera koji se pojavljuje svakih nekoliko godina i onda nastane hajp oko toga i obično
hype izazove neki dobar naslov ili dobra formulacija onoga, ili prosto publika je spremna za određeni sadržaj, negde osjećate da se neke stvari oko vas dešavaju i onda dođe neko i to vam prosto formuliše na određeni način, to je bilo i sa Piketijevim kapitalom i 21. veku i tako dalje, to su te knjige koje se pojavljuju i zapravo s jedne strane naravno Šošana Zuboff nije otkrila ništa novo u smislu onoga što mi nismo znali, ali je zato ta knjiga veoma važna u opisivanju i demistifikovanju mehanizama i sveobuhvatnosti onoga što se dešava u okviru toga što nazivamo nadzorni kapitalizam, a možemo sada da diskutujemo o tome i to bi sad sociolozi naravno i ovo ja diskutovali da li je to novi tip kapitalizma ili je to samo jedna stadijum u razvoju kapitalizma, pošto Šošana Zuboff negde pokušava da odbrani izvorni kapitalizam i ovde govori o jednoj vrsti, kako bih rekao, perverzne varijante, gde čak ona ne imenuje sve tehnološke kompanije kao glavne krivce za razvoj ove vrste skretanja kapitalizma sa nekog, da kažem, humanijeg razvojnog puta, već ona jasno identifikuje, to su Google, to su Facebook, već Apple nije. Apple je već ne, čak ni Microsoft u toj meri, i to već izaziva jednu vrstu onako, da kažem, dileme. Ali suština jeste tačna i, kako bih rekao, poznata, ona zapravo kaže da nadzorni kapitalizam funkcioniše i u tome on različit od onog što i ovo kaže da je svaki kapitalizam skopčan sa nadzorom, naravno da jeste, ali ovde nadzor izvor proizvodnje viška vrednosti. Znači, nadzor je taj zapravo, a ne samo nadzor, nego prikupljanje podataka. Mi ovde ne govorimo o nadzoru kao jednoj vrsti kontrolisanja procesa proizvodnje, da bi on bio efikasniji, da bi doneo veći profit, nego mi govorimo zapravo o jednoj vrsti krađe, znači naših podataka koja dolazi i kao posledica nadzora, a zapravo govorimo o krađi naših iskustava. To je ono što Šošana Zuboff tvrdi. Ona tvrdi zapravo da mi kroz upotrebu interneta na neki način dajemo naše iskustva, da se ta iskustva samo malim delom, kao i u proizvodnji, kada radnik radi, pa najmanji deo, kako bih rekao, on zaradi svoj deo onoga što je uložio kao svoj rad za jedan dan, a ostalo ide kapitalisti, e tako i ovde. Mi dobijemo neku sitnu korist time što dajemo svoje podatke, ali nam se vrati onda neka pretraga koja će pogoditi neke naše potrebe i tako dalje, ali ogroman broj podataka zapravo odlazi u preradu, oni se prerađuju i prodaju se na tržištu naših budućih potreba, gde različite kompanije zapravo kupuju sada naše buduće potrebe, ne bi li nam pružili određene proizvode i usluge baš onda kada nam one budu potrebne. I sada opet bi neko rekao, pa dobro, ali potrošačko društvo i jeste bazirano na stvaranju veštačkih potreba, upravo u cilju ponude onoga što ćemo mi veštački tražiti u nekom budućem periodu. Međutim, ovde mi sada imamo nikada personalizovanije gađanje naših potreba. Vi ste nekada, i u marketingu tradicionalnom, vi gađate određene grupe, jel, to su mladi, stari, obrazovani, neobrazovani i tako dalje, ali vi sada gađate personalizovane, ajde da ne kažemo pojedinca, ali čak i pojedince, jer čitava priča s Cambridge Analyticom je bila u Americi do te mere otišla da su oni rekli da oni imaju profil svakog od 200 i ne znam koliko miliona glasača u svojim bazama i da mogu bukvalno svakoga gađati u glavu, da se tako simbolički izrazim, što ja mislim da je preterivanje i da je to isto jedna vrsta stvaranja hajpa i mnogo ima sada prostora da pričamo o tome koliko se zaista može modifikovati ponašanje glasača. Tu uopšte nema ubedljivih dokaza da su razmere toliko dramatične koliko te kompanije pokušavaju da predstave i to isto moramo da imamo. Ali evo, dobar primer su recimo Netflix, pominjali smo već Netflix, vi imate sada na Netflixu, ne sada, već o tome se priča godinama, Taste Communities. Znači, vi sada plasirate sadržaj, ne tako što gađate kao pravim seriju za
mlade, obojene, ne znam, gradske građane u Americi, pa pravim za ruralne, ove ili one. Ne, vi sada na osnovu vaših preferencija pravite taste communities, ali njih ima 1500, 2000 do sada, verovatno sada dok mi pričamo ima ih i 4, 5, 6 hiljada, koje uopšte nemaju veze sad sa našim sociodemografskim ili bilo kakvim drugim osobinama, već su isključivo vezane za ono što mi pretražujemo i za neke naše, da kažem, osobine, mi samo možemo da pretpostavljamo šta, tako je, šta je. Ali šta je iza potrošačkog društva i priča koju mi već znamo, osim ove personalizacije? Ne samo precizno predviđanje onoga što će nam u budućnosti biti potrebno, nego automatizovanje našeg ponašanja na način da mi zapravo radimo ono što kompanije od nas, ono što odgovara kompanijama, ne bi li onda tražili proizvode koji će onda oni nama da pružu u određenom trenutku. Znači, mi govorimo o modifikaciji ponašanja svih nas i to je ono što je dramatično. I sad to može da zvuči apstraktno kako se modifikuje ponašanje, ali imate milion primjera. Recimo, koristite aplikacije za spavanje i sad aplikacija meri na neki način i daje vam podatke o tome kako vi spavate. Spavam na levoj strani toliko, na desnoj toliko, hrčem, ne znam, budim se, radim ovo, radim ono. Na osnovu toga aplikacija sada vama daje određene preporuke u smislu toga kada da legnete, šta da jedete, kakav dušak da koristite, kakav jastu da koristite, kakvo ćebe da koristite, kada da imate intimne odnose ili šta god. Jer sve je to, sve ono što se dešava u spavaćoj sobi od trenutka kad mi uđemo do trenutka kada mi izađemo i aplikacija zabeležila, deo toga iskoristila za sebe, ogromnu količinu podataka iskoristila da je proda na tržištu, sasvim za druge svrhe i druge potrebe. Koliko je zapravo dramatična razmera upravljanja ili kontrole ili predviđanja našeg ponašanja, govori podatak da su izašli neki podaci vezani za Facebook i za 2018. godinu, gde se pokazalo da Facebookovi algoritmi naprave na osnovu podataka, triliona podataka behavioralnih koji pokupe i prikupe o nama, prave 6 miliona predikcija našeg ponašanja u sekundi. Znači, mi ne govorimo sada o nekim razmerama koje mi možemo da sagledamo. To su nesagledive razmere. 6 miliona predikcija koje će algoritmi napraviti u jednoj sekundi. I sada vi na drugoj strani imate pojedinca koji treba da se odupre tome. To je nemoguće, zato što pojedinac zapravo mora da se odrekne trenutnih zadovoljstava ili koristi koje će mu te aplikacije doneti zarad neke apstraktne slobode ili nečega u budućnosti što će biti na korist zajednice. Znači, ja sada ne treba da iskoristim Google Maps kad krenem s Novog Beograda ovde, kao što je Ana krenula, i onda da se zaglavim u saobraćaju. Ana očigledno nije koristila, pa se zaglavila. Znači, meni aplikacija daje mogućnost da stignem možda duplo brže, sa duplo manje utrošenog goriva i sa duplo manje nerviranja. A ja treba da kažem, ja to neću. Ja to neću zato što ću dati bezbroj drugih informacija koje će biti iskorišćene da se ja automatizujem. Pa možda će mene taj Google sutra, iako nije gužva, voditi određenim trasama zato što postoji interes da prođem kroz određene trase, da bi video određene reklame, da bi video određene sadržaje, da bi sreo određene ljude ili šta god. Sve su to moguće posljedice toga. I da stavim to na širi, da kažem, plan i da probam da završim, znači, u ovom delu. Znači, ideja, ona naziva to fenomen instrumentarne moći velikog drugoga, ona zapravo vidi jednu bezličnu mašinu, algoritme, veštačku inteligenciju koja upravlja nama. Ideja je da se stvori stanje izvesnosti, potpune izvesnosti, bez straha u vidu garantovanih ishoda. Više ništa neće biti neizvesno. A ako se setimo i pozovemo na sociologa koji se zove Urlich Beck, setit ćemo se toga zapravo da je dominantno osjećanje ljudi danas, ono što je Beck odlično anticipirao nekada,
da je naš život rizičan, da su rizici zapravo, da nas rizici pritiskaju sa svih strana i svaki naš, kako bih rekao, svaki naš pokušaj da uradimo nešto zapravo se sastoji iz niza odluka koje mi moramo da donesemo i koje nas umaraju. Pogledajte kako izgleda odlazak u hipermarket, neki vi hoćete da kupite 5 banalnih stvari i sad za svaku gleda pasta za zube. Da li ima one plave oznake, zelene oznake, crvene, ne znam, hleb, da li ima ova je, ona je, ova je. I to je zamorno, to je, znači, to, kako bih rekao, ljudi traže jednu vrstu izvesnosti i sigurnosti. Na političkom nivou to vidimo kao okretanje ka populističkim pokretima i svim onim mesijama koje će da nam daju sigurnost koju smo izgubili, a ovde će to da nam ponude zapravo mašine. I to je problem. Da bi nam to mašine dale, one će od nas da zahtevaju bezuslovno povinovanje onome što su planovi, ciljevi i rute algoritama, i mi to ne možemo, kako bih rekao, kao pojedinci, a pričat ćemo na kraju o tome kako da se izborimo, kao pojedinci mi tome se ne možemo odupreti. Jel? Sad ostaje nam drugi sociolog da vidimo da li se slaže sa ovim, ali moje pitanje i ovo za tebe, osim ovog slaganja, je budućnost, dakle, evo, nadzornog kapitalizma je više u nadzoru nego u kapitalizmu, to jest u oblikovanju ljudskog ponašanja. Upravo je o tome govorio Dalibor. Nije problem u uzimanju, sakupljanju, prikupljanju podataka, već u onome što predstoji, a to je taj ishod u kome će ljudi zaista biti neslobodni, a tako se neće doživljavati. To je jedan oblik dobrovoljnog ropstva, zato što ne možemo bez Google Maps ili nečeg drugog, jer ne želimo toga da se odreknemo, sve nam to daje jednu vrstu komotnijeg življenja, a sa druge strane imamo ovaj takozvani višak iskustva ili podataka koji darujemo bez želje. Da li ti smatraš da je to jedna budućnost koja je sasvim izvesna i da li je pitanje pobune neminovno? Ništa nije izvesno. A evo kaže Dalibor da jeste. Nikada ništa nije ni bilo, niti će biti izvesno dokle je čoveka. Čovek stvara istoriju, on je nemoćan. Dakle, većina ljudi je uvek bila nemoćna. Ali to je prosto tako. Sloboda, šta to znači? To je sloboda da pogrešiš. Čim imaš slobodu, ti imaš više izbora na raspolaganju. I moguće je da će tvoj izbor biti pogrešan. Pogledajte čitavu istoriju i mitologiju od Grka na ovamo, Jelina. Dakle, šta je uradio Prometej? Ukrao je vatru bogovima da bi pomogao čoveku. Šta radi Tesla? Šta radi Julian Assange? Šta rade istaknuti pojedinci i pojedinke, ličnosti, oni se trude da pokušaju čoveka da oslobode. Do sad je bilo pravilo da prosečan čovek ne prihvata slobodu. I to je ovo što Dalibor i prijatelj i kolega moj kaže. Dakle, čovek beži od slobode. Čovek traži izvesnost. A moje je da mu kažem, budalo, nemoj to da radiš. On me naravno neće poslušati. Ali ću mu ja uvek govoriti da to ne radi. Jer će biti budala. Evo konkretno. Facebook meni stalno daje reklame za polovne automobile. Ja uopšte ne znam otkud njemu ideja da mi daje tu reklamu, jer ja u životu nisam kupio polovni automobil. Niti namerava. Dakle, ako tek ako bude stani pani, uzet ću. Ali uvek, kad god se uključim na Facebook, algoritam izbacuje polovni automobil. Šta to znači? Algoritam je dobar.
Facebook lopeta. Ja ću mu reći nosi se bre i tako dalje, ili mu neću reći ništa, prosto ću ga ignorisati. O čemu govorim? Sloboda podrazumeva razmišljanje. Ako se plašimo rizika, nismo dostojni slobode. Rizično društvo, pa šta? Pa šta ako je rizično? Kao, sad, da li mi je bolje da budem rob? Pa tamo nema rizika. Sve mi je isto. Kmet, nema rizika. Brine se dobri gospodar o meni. Ili danas penzioneri, dobar deo njih, kaže o, dobar je Vučić, penzije nam deli. A nisi mogao da ranije spomeneš. Dakle, sjajno. Sjajno. Ali vi ljudi bežite od svoje slobode. I sad, ko kaže da sam ja u pravu? Možda nisam. Možda je njima odlično ovako. Dakle, ako im je odlično, šta ja tu mogu? Uglavnom sam uvek u svom životu bio u manjini, tako računam da će biti dokle živim. Ono što je meni zadatak kao mislećem biću, prvo da nikakav algoritam na mene ne utiče. Dakle, ako ulazim u samouslugu, može da mi ne znam kakvim šarama boji proizvode. Ako se to meni ne kupuje, ja neću kupiti. Ako mi nudi na Facebooku polovne automobile, pa džaba mi nudiš. Ne znam kakav god proizvod. Dakle, bitno je da li ja to želim, a ne da li mi neko nudi. E, ali upravo je to, pazi ovo, upravo je to catch. Zato što se te želje proizvode kontinuirano. To je ono što, od čega mi strahujem. Znam, ali evo recimo, ja jer volim... Nećeš moći da budeš otporan u dovoljnoj meri. Zorane, ja izuzetno volim žene. Ali u Amsterdamu kada sam bio, na pamet mi nije palo da uđem i opštim sa onom ženom u izlogu. Zašto? Zato što je to ne znam koliko kilograma mesa. Ja? Dakle, mene ne zanima meso kao meso. Slušaj, sad će neke feminističke grupe da skoče na tebe, nemoj, molim te. Ne, pa nema veze, skakale, ne skakale, sasvim sve je jedno. Ključno je koliko smo mi ljudi, koliko smo očovečeni. Čovek podrazumeva u sebi slobodu da bi bio čovek. A to podrazumeva pravo na izbor. Pravo na izbor podrazumeva spremnost na posledice pogrešnog izbora. Dakle, sve je to ljudski. S druge strane, ako smo dobro izabrali, sjajno, sjajno, nastavljamo dalje, pokazalo se da je izbor bio dobar. Prema tome, ono što je ključna stvar, da li ćemo biti spremni na prometejsku ulogu ili na ropsku ulogu. Da li će, i to je druga priča, da li će ljudi uopšte biti spremni da se bore, recimo za Assangea ili za Aleksandra Obradovića u srpskom kontekstu, ili neće. Dakle, To je važno. A ako su oni spremni da se bore, onda će biti budućnosti za njih, a ne samo za Assangea i Obradovića. Jer su Assangea i Obradović napravili nešto da pokušaju da im pomognu. Ali onaj koji neće pomoći, njemu nema pomoći. Ja se samo bojim da današnji čovek, a pitanje je da li samo današnji, ne želi pomoć. Današnji čovek, to je ovo što je Dalibor kazao, dakle, želi izvesnost. Ako želiš izvesnost prijatelju,
onda se spremi i na ropstvo. To ti je izvesno. A ako želiš slobodu, onda se spremi na borbu. Jer ti je niko neće dati na tanjiru. I to je vrlo jednostavna stvar. Hvala jo. Samo kratko digresiju, to, koliko je to zapravo kompleksno i ovo naravno u pravu i bit će uvek ljudi, kao što su i Assange i ovo na kraju, koji će odolevati. Ali mi govorimo ovde sada o prosečnim ljudima i njihovoj percepciji, njihovoj uopšte mogućnosti da se bore za slobodu. Sloboda ne traži samo borbu, ona traži žrtve. A žrtve mogu i često jesu lične žrtve. A mi danas zapravo živimo u vremenu kada je malo ko spreman da podnese ličnu žrtvu. To je problem modernog, postmodernog života. I evo, rizici. Danas roditelji veruju da su njihova deca izložena različitim rizicima, pogotovo kada su sama negde na ulici, a imaju 7 ili 8 ili 9 godina. Znači, pre 20 ili 30 godina deca su u tom uzrastu, u tom dobu bila sama na ulici i niko to nije percipirao kao rizik. Vrlo moguće da danas zapravo realno rizik nije veći, ali je percepcija rizika takva, to je ta postistina, jel, da roditelji zapravo strahuju. Imamo podatke razne koje pokazuju koliko danas deca, recimo, kasnije sama kreću u školu. To se pomerilo nekoliko godina, u samo 20 godina. I sad imaš rešenje. Rešenje je pametni sat. Ti staviš svom detetu pametni sat na ruku, pametni sat ti, prvo je to telefon, omogućava da se razgovara, da se pozove dete i ima GPS u sebi. I omogućava da dete bude u svakom trenutku locirano i ti na neki način ne razmišljaš o tome gde je, šta je, kupuješ sebi mir. I rešavaš određenu teskobu i određeni rizik, ali zapravo praviš štetu koja je mnogo veća, jel? Štetu po nezavisnost tog deteta, koje zapravo se odlaže proces osamosteljenja, sazrevanja, tvoja veza sa detetom i neka vrsta korigovanja njegovog ponašanja. Vi sad imate roditelje koji, kad dete dođe kući, one kažu, a zašto si bio tu, a zašto si bio tu, a zašto nisi išao tu? Znamo sami koliko je bilo važno za naše sazrevanje da negde skrenemo s puta, da malo zakazimo. Sad to današnja deca zapravo nemaju tu mogućnost. Meni komšije pričaju, juče su videli, dete bilo na sred, živimo na Novom Beogradu, na sred gazele. I sad su oni šokirali. Sede kući, satić pokazuje da je na sred gazele i sad oni šta će? Da li da sedaju u auto? Da li da ne sedaju? Da li da ga zovu? Ako je sa drugom, nije sa drugom i tako dalje. E to su ti realni, da kažem, problemi i to su slabosti zapravo svih nas na koje nadzorni kapitalizam i uopšte kapitalizam je oduvek igrao, ali je sada ta moć da nađe naše neuralgične tačke, da nađe naše slabosti i da ih do tančine i do kraja iskoristi zapravo protiv nas. To je problem sa kojim se suočamo. Eto, samo to. Hvala. Đorđe. Uf, pitanje vidim da si pisao uredno, imaš... Pa, pitanje odakle krenuti, pošto puno toga je već, sad smo malo suzili temu i obradili neke stvari. Mislim, ima nekoliko dobrih tema ovde. Istina, izvesnost i tako dalje. Ne znam koje je najveće, od koje da krenem. Ajde da krenemo sa samo jednom poentom oko izvesnosti i neizvesnosti. Ključni problem je na kraju ipak neizvesnost. Zato što čitav onaj model koji je Dalibor predstavio, gde imamo određene transakcione viškove koji se akumuliraju, koji se obrađuju, koji onda stvaraju određene predikcije kojima se onda dalje treguje, je model koji stalno jurimo da razumemo i koji je u konstantnoj promeni. Rizik je u neizvesnosti toga što mi zapravo ne znamo kako će ti podaci u budućnosti biti korišćeni i šta je sve šta sve to budućnost nosi. Sad, da se vratimo nazad. Prvo, naša sreća ovde, svi mi na panelu, nismo deo ove igre. Mi smo proživeli najosjetljivije godine našeg života u slobodi. I ovo je, ovo što je Dalibor pričao,
jako bitno, naša sloboda u tom periodu je bila formirajuća za nas po toliko nivoa i upravo tu imamo razlike. Mi nemamo još uvek podatke kako će se društveno formirati, da kažemo, ove generacije koje sad nose te telefone i koje žive od starta u da kažemo, toj ekonomiji nadzora. I ova priča, naravno, jeste zbog njih. E sada, malo i da se osvrnem kritički na Daliborovo izlaganje, da ipak nisu baš kompanije toliko krive, pa sad one nama sve kradu, a mi njima, a ništa nam ne daju. Jel? Mi živimo u vreme kada smo dobili pristup stotinama hiljada različitih usluga koje su pre bile strogo profesionalne usluge za koje smo morali da izdvojimo stotine evra ili hiljade i hiljade dinara da bi dobili pristup nekoj ekspertizi da uopšte izanalizira nešto, a kamoli još da prikupi podatke o našim ponašanjima, o našim problemima i tako dalje. I sad mi odjednom dobijamo neke usluge potpuno besplatno i dobijamo gomilu usluga besplatno i lako mi hoćemo sve to. Mi hoćemo sve to, a probamo, nešto nam prija, nešto nam ne prija i tako dalje. Ali to su stotine aplikacije u našem mobilnom telefonu koji, a sad da se vratimo ipak na taj trenutak pojave tog mobilnog telefona, opet ga treba spomenuti, mislim, ta naša veza sa ovim spravom koja je taj osnovni instrument nadzora. Sad imamo sat kao novi instrument nadzora. Ali to je isto to, samo manje. Ali to je to isto, samo manje i ne može se odvoji od ruke. To je... Ali mislim, ajmo sad opet da se vratimo. Taj novi sat će mi omogućiti da pričam preko njega. Će mi omogućiti da kroz glasovnu kontrolu dobijem pristup sadržajima koji mi trebaju u trenutku. Će mi omogućiti da plaćam sve, da više uopšte ne moram da nosim ovaj novčanik. Spustiće mi rizike da izgubim telefon i izgubim novčanik, što su za mene najveći rizici. Mislim, to je svakodnevni rizik, stalno ga smanjujem. Pa mi se poveća kako popijem piće, kako mi pozvoni telefon i nešto me uzbudi, odmah sam nešto izgubio. Mislim, ovako, jel? Tako da... Meri pritisak, meri puls. Ne, znači, tako je, upozorava me. Stopu kiselnika. Sada ćemo imati sve veći broj, jel, studija slučaja i verifikacija koliko života na godišnjem nivou tehnologija spašava, mislim, kao osnovne vrednosti, najviše vrednosti, da nam pomaže neke jednostavne stvari. Tako da, celo to okruženje, da ipak priznamo sa druge strane, donosi čitav niz progresivnih stvari i rešava neke devijacije koje imamo u društvu. E sad, šta je s ekonomijom? Tu smo došli do teme. Mi sve to moramo platiti, jer kada bi te individualizovane usluge zapravo plaćali novcem, nikada ih ne bi uzeli, nikada ih ne bi koristili. Moramo platiti tim našim podacima. Moramo nahraniti te najvrednije kompanije na svetu, čija valuacija i dalje je zasnovana na potencijalnoj budućoj vrednosti naših podataka i na mreži koju su uspostavili. Znači, ta širina mreže koju kontrolišu te korporacije i podaci o svakom nodu, svakoj tački u okviru te mreže, zapravo čine osnovnu vrednost. Mislim, na osnovu toga se i procenjuje vrednost tih kompanija, potpuno je sve promenjeno u odnosu na, da kažemo, neke ekonomske modele kako su se procenjivale kompanije ranije. I sada, svakako, ne samo da se uspostavljaju ove ideje pravila šta mi želimo, nego opet bi naglasio, tek sada kreće da se rade ozbiljne intervencije da se ne naše želje ostvare, nego da se naše želje podstaknu. To. I sad ta veza, sad imamo ovde tehnologiju, podatke, sve to. I sa druge strane, moramo se vratiti potpuno u oblasti, da kažemo vamo, medicinskih i društvenih nauka.
da bi videli vezu iza svega toga. To je jedna jako složena slika gde je jedan interdisciplinarni pristup u nekim laboratorijama gde sede sve neki PhD-evi sa Stanforda, sa Harvarda, sa MIT-a, imaju najbolje plate na svetu. Svi su tamo plaćeni da kao godinu dana rade kako ćemo da ga od ovog klika prebacimo na ovaj klik. Nekog korisnika Facebooka i tako dalje, ali ovaj klik ćemo onda naplatiti ovoliko, mislim. Imamo tu i naučnu metodu i sve u svim ovim oblastima. Da bi nas privoleli da promenimo ponašanje na određen način, da bi se tamo kreirala vrednost koja nam opet omogućava sve ove usluge. I sad, ovo su i dalje rane faze i primene, sad dolazimo konačno veštačke inteligencije, za nas dosta nepoznate, netransparentne, i to o tome možemo još koju reč mogu posle kažem ako hoćete, i o regulisanju svega toga, ali da se vratim na sam početak, za nas je ovo sve i dalje eksperiment i mi smo i dalje u eksperimentu, ali oni koji su ušli u to, koji su rođeni posle 2000-te, za njih to ništa neće biti. Normalno okruženje. Eksperiment, ukoliko zapravo sada zajednički kao društvo i kao države i kao svi akteri ne zaustavimo ovaj proces koji je već otišao previše daleko. Hvala, Đorđe. Mislim da smo već sad sa vremenom malo preterali, tako da moramo da svedemo optimizam na najmanju moguću meru. Ne, nego sad ovaj deo je onaj optimistični, a to je moje pitanje, zamolit ću vas da sada za ovaj završni deo, pošto evo, Đorđe je već počeo da govori u tom pravcu i dao jednu vrstu opravdanja, da kažemo, jednom segmentu aktivnosti u nadzornom kapitalizmu, ja bih voleo da i vi kažete šta je ono što je optimističko, šta je ono što mi možemo sagledati u ovakvim društvenim okolnostima kao jednu budućnost koja, neću reći samo da je poželjna, nego da je da štiti ono što jeste humano i dalje i gde čovek ne dozvoljava da bude nešto drugo osim čoveka. Da ne dozvoljava mašini i algoritmima da ga nadvladaju, nego da ima poziciju i dalje, onu koja ga čini humanocentrični. Teško. Evo, ja ću kratko. Zapravo, to je priča sada o tome da mi na neki način dođemo do tog nivoa dogovora jednog kolektivnog koji bi doveo do toga da uprkos dobitima koje tehnologije mogu da nam donesu, se do jednog nivoa dogovorimo da se odreknemo dobiti da bi sačuvali, ajde sad kažem dušu, da se potpuno patetično izrazim, ali da sačuvamo čoveka i da sačuvamo ono što jeste društvo. Jel? I kao što se odričemo sada tehnologija, ne znam, termoelektrani koje rade na fosilna goriva zato što one čišćuju naše okruženje. Isto tako zapravo nama je potreban sada dogovor do koje mere ćemo mi urediti mogućnost kompanija da iskorišćavaju naše podatke da bi nam dali određene usluge. Ovo što Đorđe kaže potpuno stoji. Mi dobijamo usluge i ne možemo da ih dobijamo besplatno, tako je. Ali mi kao pojedinci nemamo ni kapacitet, ni mogućnost da se zapravo odreknemo trenutnačih, da napravimo taj trade-off odricanja onoga što trenutno dobijamo zarad neke apstraktne dobiti za čovečanstvo. To mi ne možemo. Znači, to je posao ovih pojedinaca koji je ovo pominjao, koji su, kako bih rekao, predvodnici i žrtve i mučenici, kao što su Snowden ili Assange i slični, ali iza njih treba da se pokrene ozbiljni društveni pokreti, jel? Ako to već države nisu u stanju da urade, mada tu imamo razliku u pristupu između Evrope, Amerike, GDPR i tako dalje, to i Šošana Zubov priznaje u knjizi, imamo neki pokušaj da se sankcioniš ove kompanije, ali je vrlo veliko pitanje koliko i države
to danas mogu da urade, zato što je ogroman novac u igri. Te kompanije su veće od... Tako je. Šošana Zubov takođe opisuje kako one ulažu ogroman novac u proces lobiranja ili da zaustave zakone ili da ih razvodne. Znači, da prosto otupe njihovu oštricu. To znači, nama bukvalno treba sada jedna vrsta otpora koji ne sme da bude ludistički otpor. Mi ne trebamo da idemo ka tome da uništavamo tehnologije, ali treba nam nešto što je kritička teorija tehnologije. A kritička teorija tehnologije kaže postoje alternativni pravci razvoja. Znači, da tehnologija, da razvoj, ali taj razvoj ne mora da bude vođen samo profitom. Jel? On može da bude vođen idejom o dobrobiti društva ili čovečanstva. I to je zapravo put. Ta priča, recimo, i tu ću, neću da dužim, pošto smo pri kraju, recimo, i ti filmovi Social Dilemma i tako dalje. Problem tih pristupa je to što oni individualizuju problem i prebacuju odgovornost na nas kao pojedince i kažu, vi treba da se oduprete tome. Ali to vam je isto da sad, kao kad bi banalizovali stvari, to je isto ono što vam kaže Željko Mitrović ili Vučić kad vam kaže, pa nemoj da gledaš reality, prebaci kanal. To je isto kao neko što da ti kaže, i, kako bih rekao, još je gore, da ti neko kaže nemoj da koristiš mreže. Pa kako da ne koristim mreže? Mogu da kupujem online, mogu javnu upravu da radim online, mogu sve da radim online, ali kao nemoj da se družiš. Pa kako, ako je nešto digitalizovano, onda je sve digitalizovano. Prema tome, nije rešenje promeni kanal. Rešenje je nema tog kanala. Rešenje imamo regulatorna tela i rešenje imamo organizacije civilnog društva koje zapravo su dovoljno jake da se suprotstave. Ja sad zvučim naravno poprilično naivno, to će biti borba kao što je borba za promenu vlasti, za promenu sistema. To će biti mukotrpna borba koja će slediti u godinama koje su pred nama. Hvala. Pa, evo, ja mislim, sve se slažem sa Daliborom. Ne, pa, možda ja nekako sve slušam i razmišljam kako ovo su sve nekakve dileme o kojima je teorija govorila i ranije. Mislim, sad nekako je nesrećno da u 21. veku se opet se vraćamo na Maršala McLuhana. Ali, on je čovjek lepo rekao, dobili smo kola, zaboravili smo hodamo. Znači, sad nešto dobiješ, nešto izgubiš. I Đorđe, naravno, potpuno u pravu. Sve ono što su nam tehnologije donele je neverovatno. Dakle, od iskustva, osjećanja, do informacija, do znanja, do prosto, dakle, apsolutno to ne treba i ne treba da nestane. Ali ovo što govori Vladimir, mislim, bože, ja se izvinjam, da Dalibor, je zapravo ključno. Dakle, mora da postoji nekakva kritička svest i nešto što neće biti prepušteno mentalno, psihološko snazi pojedinca koji će sad da pruža nekakav otpor sam, nego da mora prosto da postoji nekakav sistem koji će ustanoviti šta želimo da postignemo, šta može, šta ne može, šta ugrožava, šta, gde je nekakva granica. Dakle, čini mi se da u tom smislu, što kaže Đorđe, svi smo deo eksperimenta. Mi jesmo svi deo eksperimenta. Možda ga mlađa publika ne osjeća zato što živi u tom eksperimentu od kad se rodila, ali sa druge strane, taj ceo eksperiment nema kontrolnu grupu. Dakle, mi smo svi u njemu. Dakle, mi u ovom trenutku zaista ne znamo kako će izgledati posledice ovoga što živimo. S jedne strane, to je super privilegija da ti iz prvog reda posmatraš neke tako dramatične promene koje se dešavaju u društvima, politici. Recimo, čini mi se da svima nama koji se nekako time nekako smo radoznali kad su te teme u pitanju, je ovo zaista neverovatna prilika da svedočimo svemu tome, ali sa druge strane mislim da ne možemo tako lako da predvidimo na koji način će se sve ovo odvijati. Meni je interesantno, pomenuli smo ovaj dokumentarac Social Dilemma, a čini mi se da je još bolja preporuka Black Mirror. Dakle, taj serijal koji kad smo počeli da gledamo, on je nekako bio, činilo nam se kao da je ipak malo sve prenaglašeno. A onda kada sad pogledamo iz ove perspektive, serijal koji je star već sad, ne znam, dosta godina, mi živimo mnogo više od onoga što je on predvideo. I sad dok gledaš taj serijal ti nekako se osjećaš bespomoćno, jer cela poruka, čini mi se, serijala je da će tehnologija nadvladati i da prosto je cena po nas kao ljudska bića velika,
ali ja verujem da ovo što kaže Dalibor, nekakva kritička svest koja neće biti vezana samo za države, nego će prosto biti nešto što je globalno, da to može da napravi neku promenu, ali da je ovo sad zaista nekakav trenutak, neću kažem poslednji, ali prosto to vreme curi od kog će neke promene biti moguće da se naprave. Eto, to mi je. Hvala, Ana. Đorđe? Pa, što se kaže, moramo se boriti, jel? Imam jednu prezentaciju gde se bavim nadzorom u radnom okruženju i tu volim da citiram program Socijalističke radničke partije Nemačke iz 1875. koji kaže nadzor nad radnicima, fabričkom, zanatskom i kućnom industrijom treba da bude od strane činovnika koje biraju radnici. Problemi su u društvu uvek slični na mnogo načina, jel? I mi moramo da nađemo rešenje. E sad, da dam samo jedan vrlo kratak pregled regulatornog pristupa i moju kritiku njega. Do vrlo skoro, do pre par godina, smo bili potpuno u jednom ekstraliberalnom režimu. Sve ovo o čemu pričamo danas je bilo slobodno da radi ko hoće, šta hoće. Mi smo mogli tu pričamo o ljudskim pravima i o nekim principima gore, ali mehanizmi da se to sprovede nisu postojali. Sada smo u nešto drugačijoj situaciji. Imamo jedan nalet država i građana da se stvari promene. Dobili smo taj GDPR, trenutno su u Evropskom parlamentu u procesu dva jako važna zakona, jedan koji se bavi baš platformama, da kažemo, društvenim mrežama i platformama, regulisanjem njih i svih ovih ključnih pitanja o kojima smo pričali. Zašto vidimo neki sadržaj? Zašto je neki sadržaj uklonjen? Zašto dobijamo sadržaj koji je promovisan? Te tri teme su ključne. Mislim, i to jeste osnova, da kažemo, pismenosti u doba nadzornog kapitalizma. Zašto sam ja to video? Zašto nešto nisam video? I zašto znam ovo da me neko gađao? Zbog čega me je gađao da vidim ovo? Zašto ovo nisam mogao da izbegnem uopšte? To su ta tri pitanja. E sad, drugi zakon je vezan za regulisanje veštačke inteligencije u širem smislu i ta dva zakona, odnosno regulative, jel, u Evropskom parlamentu će u naredne dve godine stupiti na snagu, dve do tri godine stupiti na snagu i kao GDPR biti novi zlatni standard globalno. Nekako građani to hoće, države to hoće, ali to nije jedino telo gde se dešava ova regulatorna aktivnost. Evo, baš sam danas dobio mail, pošto u nekoj sam komisiji Saveta Evrope i tu pravimo jednu novu preporuku vezanu za slobodu izražavanja i primjenu digitalnih tehnologija. Države su pristale na to što smo predložili i to isto ide u ovom pravcu. I sad imamo puno tih regulatornih procesa. Prošli smo vreme, a smo pričali o etici, sad već pričamo o tvrdom regulisanju. Ok. Tako da, to je jedna stvar. Nije samo da imamo ove nove regulatorne okvire, nego imamo pojačanu regulativu u oblasti zaštite potrošača, nova pravila vezana za zaštitu konkurencije, nova i pojačana pravila opet za bezbednost, privatnost i tako dalje. I sad imamo odjednom jednu inflaciju. Normi u pogledu kojih više ne postoje preporuke, nego će sad postojati obaveze. Nisam siguran na kraju dana da će nam ni to doneti spokojstvo koje tražimo. Mi moramo opet da se vratimo, ja mislim, na onu temu od koje smo krenuli, gde su publika i mediji, jel? Gde je taj odnos? Gde je on nestao? Zašto smo prihvatili pristup s masovnim medijima da oglašavanje plaća sve i da mi nećemo platimo ništa? Da li ćemo se vratiti na to kada sve eksplodira, pa opet krenemo tim putem, ili će nas nešto drugo vratiti, na to vidjet ćemo, ali mislim da ta odgovornost je prava odgovornost ove pravne odgovornosti koje sada uspostavljamo, neće dovesti tu promenu koliko god se trudimo.
Da, tu vrstu znanja možemo da uvrstimo upravo u novu medijsku pismenost ili u novu pismenost za budućnost. To su ta znanja koja treba da prate ono što se događa i jednu vrstu, možemo reći, i nove tolerancije u odnosu na ovo što se događa, a ne samo strah. Tako da zadržao bih se, pa bih tebe pitao šta ti očekuješ, da li će medijska pismenost zapravo u narednom periodu nadzornog kapitalizma postojati, imati smisla? Pa, naravno će imati smisla. Mislim da je to jedan univerzalan pojam, to je čitanje sadržaja, jel? Pa da li čitamo neke crteže po pećini ili negde drugo, potpuno je nebitno. Mislim, kako kažem, ono što se donekle izgubilo i na šta moramo da se vratimo. I sad opet, za to vam treba više podataka. I tu smo u jednom začaranom klubu. Mi uvek moramo da postavimo sebi pitanje, ko je ovaj čovek, zašto on ovo priča, u kom kontekstu je on ovo smislio, za koga on radi, za koga je radio kada je to napisao i tako da je bilo da pristupamo tekstu koji je naučan, koji je beletristika ili tako dalje. To su ključna pitanja kada pristupamo bilo kom sadržaju, pa i onoj crtežu u pećini. To su pitanja koja se direktno vezuju na ovo, zašto je taj sadržaj tu i tako dalje. To je samo proširuje taj spektar pitanja i moramo imati mi više podataka o tome da bi mogli da donesemo prave odluke. Te u tom smislu taj sukob između slobode izražavanja i našeg prava da pristupimo podacima o svim akterima koji su kreatori informacija, koji su posrednici u informacijama i našeg prava da zaštitimo svoju privatnost, taj sukob će tek eskalirati u budućnosti, jer sad ćemo videti mnogo novih modela gde će sve one vrednosti koje možda promovišemo ovde večeras, koje su pre svega na strani zaštite, dostojanstva, privatnosti i podataka o ličnosti, biti zloupotrebljavane da bi se opet iz transparentnosti gde hoćemo da izbacimo neke stvari vratile u opskuru. Hvala, Đorđe. Evo sad nam ostaje još da čujemo i Jovu. Imaš završnu reč, Jovo. Vrlo kratko. Dakle, za medijsku pismenost, ovo što je Đorđe rekao, to je to. To sam teo da čujem. Dakle, moramo da znamo ko šalje poruku, šta je ta poruka, kakav sadržaj ima, kome je namenjena. Sad pazite, to podrazumeva priličnu ne samo inteligenciju, nego i vreme. A ljudi današnjice nemaju vremena. Oni su ubijeni u pojam trkom za zaradu i u tom smislu su laka meta manipulacije. Svejedno, dokle čoveka, biće i težnje za slobodom. Čovek bez težnje za slobodom ne može da postoji. Dakle, nije mit o Prometeju došao tek tako. Isto, od kroćenja vatre do interneta imate jedan niz tehnoloških pronalazaka. Svaki od tehnoloških pronalazaka jeste i smrtonosan i spasonosan. Struja ubija, struja vam omogućuje da se ogrejete. Otrov ubija, otrov u manjoj dozi omogućava lečenje. Vatra sažeže, vatra vas i ogreje. Internet vas sluđuje, internet vas i oslobađa. Drugim rečima, kao što čoveka nije ubila vatra, neće ga ubiti ni internet, ni društvene mreže. Samo je bitno da se on što pre osvesti šta je internet, šta su društvene mreže i onda sad su to ova pitanja na koje Đorđe ukazao, dakle ko šalje poruku, s kojim ciljem, kome je ona namenjena, kakav je sadržaj i kada to
napravimo, sve je u redu. Vidim da će da vas teraju iz Kolarca, ne znam da neće, su bičeve neke spremljene. Nastavi i ovo, imaš sat vremena, sve je u redu. Dakle, red je da završavam. Ovo je poenta. Tehnologija može da nas porobi ako je nismo dostojni. Ako smo je dostojni, oslobodit će nas. Odlično, hvala ti. Ovo su lepe završne reči. Slažemo se, jel tako, imamo, živimo u zlatnom dobu, potvrdio si. Ostaje mi zaista da vam se svima zahvalim vama što ste došli večeras, onima koji su slušali i gledali takođe, i naravno vama zaista je bilo izvrsno, bar meni, a nadam se i svima drugima ovde. Čini mi se da, što reče Đorđe, da smo otvorili sijaset tema, što jeste bio jedan od naših zadataka, ali da smo na poneku od njih i odgovorili, ponešto smo novo dali, i to je dobra prilika da se ovaj razgovor nastavi. Hvala mnogo.